Dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u još jednu WhatsApp subotu, koja ukratko izgleda ovako. Na adresu naše redakcije stigao je poziv za druženje sa pevačicom Tijanom Bogićević, a povod je bio i više nego lep. 11. decembra ona će održati svoj solistički koncert i to pred beogradskom publikom. Nije teško doći na ideju da napravite jedan lep koncert. Izašao mi je album pre jedno 4 meseca, otprilike sad već ima 4, i krenuli smo od letos da nastupamo. Mislim da je bilo stvarno krajnje vreme za koncerte. A nismo baš, planirala sam sledeće godine da napravim koncert u Beogradu, još jedan, jer je jedan bio u septembru na Kolarcu. Međutim, eto, dobili smo ovaj datum. I u posljednji trenutak smo ovako odlučili, ipak ajde, radimo jedan koncert, biće super. Verujem da hoće, ali Tijana, s obzirom da si ti onako rado viđen gost na koncertima svojih kolega, pa sam htjela da te pitam da li možemo to očekujemo nekog i kod tebe? Ja imam dosta dueta i onda nekako sve gledam koga bih mogla od kolega sa kojima sam snimala duete da zovem kao goste, a opet da se ne ponavljam, da svaki put bude sve do te isto, tako da bit će sigurno gostiju, bilo je i u Novom Sadu, ali ajde, eto. To će vidjeti oni koji dođu. Znam da nekako uvek svoj grad gledaš kao, mislim, ne ti, nego generalno kolege sa kojima ja imam prilike da razgovaram, uvek mi ističu da je njihov grad najteži za nastupe i da im je najteža publika tu. Pa sam htjela da te pitam što ti misliš o tome i gdje te pitaš, Novi Sad ili Beograd? Osim možda ako neko iz Beograda, jer publika u Beogradu je uvek fantastična. Novi Sad je, ja razumem zbog čega je Novi Sad teži mnogima, jer Novosađani su onako malo povučeni, ali kada se opuste, onda se stvarno opuste. Da li ikada bi otišla u pravcu neke folk muzike? Sad da ćeš to da me pitaš. I bilo je dva. Da li pevači kao ko peva tvoju muziku ili ne vole da pričaju o privatnom životu, ili zašto ne pevate narodnjake? Ne, zašto ne pevate? Znam šta se tjela. Pitaš, pa ne. Prosto... Nisam stvarno nikad ni razmišljala. Ja mislim da svaki žanr mora da postoji. Jeste da je ovaj onako malo manje mainstream nego što je bio nekada. Iako mnogi kažu kao pa kako nije mainstream pop muzika, to su balade, to svi vole. Ali nije, znamo svi šta je najpopularnije u Srbiji, pogotovo danas. Međutim, nije mi to nikad padalo na pamet. Ja se jednostavno bavim muzikom... Zato što volim da pevam. Nije mi motiv za bavljanje muzikom nikad bila popularnost, nego jednostavno da ljudi uživaju u to. Ja pevam i ljudi uživaju. Eto, to mi kad sam bila malo je bilo kako. Kao da li nekada kada se nađete u nekom društvenom pokretu i posle, da li bi nekada upatila mikrofon i opela? Pa to je drugo. Pa ja kao bih, ali samo kada je baš malo društvo, jer ne pevam ja to dobro, mislim, kad bih se stvarno posvetila tome da se time bavim, sigurno bih bila dobra, ali nije to nešto što ja volim, pa da stvarno super pevam. Svaka čast onima koji su onako dobri i u jednom i u drugom, ali ja baš i nisam prepustila, pa čuješ šta si nabrojala. Adil ubija, Marija kad peva narodnjake, to je dobro, Sara ne, ali ima mnogo pevača koji stvarno pevaju i ovo drugo odlično, tako da eto. Sad bih rekla volim te najviše, sad bih rekla sve bih s tobom ponovo. Pozivi za premijerna filmska ostvarenja u nedelji za nama nije manjkalo. Upravo zbog jedne vere špijunke iz Drugog svjetskog rata, red ispred bioskopske sale Tržnog centra okupio je glumačku ekipu koja je radila na ovom projektu.
da. Mislim da svi glumci koji su proželjeni za meni tebikom, samo su opčinjeni dobom, tvojim likom vere i uopšte ulogom žene. To mi je jako drago da čujem i na to sam najviše ponosna kao čovek. Koliko je bilo teško, kako si se pripremala za uopšte ovakvu istorijsku ličnost i šta je fikcija, šta nije, šta je dodato? Pa bilo mi je važno što je postojala i iz te neke fotografije koje smo imali sam dosta inspiracije tražila, ali iz nekog sobstvenog osjećaja. Je li bilo casting ili su imali u glavi tebe? Casting. Pa ona je bila, evo gledat ćete nadam se večeras film, bila je svakakva, baš kao što je svaka od nas različita, tako i Vera je imala raspon raznih emocija i odnosa i vidjet ćete, stvarno je uzbudljiv jedan, ali moram da napomenem, važan ženski karakter i ponosna sam što je bilo koja koleginica moja na ovom mestu da smo napravili ženski film sa ženom glavnoj ulozi. Jel treba da imamo Vera u Veru? Pa ja da. Nadam se da ćete vi posle filma imati. Šta je bilo najizazovnije u ovim vašim ulogama koje ste spremali? Šta je bilo najizazovnije kada su uloge u ovom filmu? Najizazovnije je bio uzbudljiv scenario i sjajna ekipa. Tako da kad postoje ta dva dobra predloška, onda je stvarno uživanje raditi uzbudljivo i izazovno sve vreme. Koliko vas raduju ovakvi događaji, crveni tepih, glavu? Pa to je deo. Profesija, kao prvi dan snimanja, kao sam rad, premijera, ovdje sutra na Sad, Kragujevac, Pakuda, Niš, Dobrovac. To je jednostavno deo ove profesije. Ja mislim da se više raduju, nadam se da se više raduju publika nego na sami. Ovo je naša obaveza, naravno da postoji uzbuđenje, ali mi smo mnogo igrali u pozorištu. I onda na tim premijerama da je celo večer ipak umetnički doživljaj zavisi od nas te večeri. Ovde ništa ne zavisi od nas, ovde smo mi samo posmatrači kod već gotovo završenog dela koje najčešće prvi put vidimo i mi sami na ovoj premijeri. Tako da neka nesvestost kako je sve to ispalo ipak postoji. Ovaj dvojac ozbiljno shvatio reč, zapravo dve reči, crveni tepih i kako treba izgledati na njemu. Nismo ninja style. Ona večerašnja. Samuraj. Tako je. Samuraj ninja. Kako je izgledao, što je bilo najzgodljivije na filmu i kako je, gledate prvi put projekcije večeras? Da, gledamo večeras prvi put. Ja drugi. A ti gledaj. Ja gledam prvi put. Najuzbudljivije, pa ceo film je uzbudljiv, priča je uzbudljiva i ti odnosi, taj naš ljubavni trougao između mene, Mione i Jovane, meni je to bilo najuzbudljivije. A da ćete vidjeti zapravo seriju? Da. Jel su žene ponovo pokazale su jači pol pogod u ovom filmu? Vera je najjači. Čak si film zove po njoj. Dobroveče. Bravo. Ja ne, Milica mi je, instrukcije mi je davala pre nego što smo izašli. Nemoj ovo, viš kad ona sve zna. Sve sam ga naučila. Je li dobar bio na crvenom debitu? Odličan. A nadam se da će i gledalci biti. Iako sam u plavo. Milici, izvini, ako moramo da pohvalimo tvoj kolegu, pošto ga svi komentarišu od kog prilušao. Kako si lepo bukao. Ko, ja? Rekli su to, kao za venčanje. Ne, mi smo znali, kad su mi rekli da sa Milicom izlazio na crveni tepih, ja sam odmah pozvao Milicu i rekao da Milica mi je poslala 10 opcija da izaberem. Ja sam izabrao. I nadam se da smo obavili kombinacije. Evo, daj ovu, staro zlato. Baš ste se mešavali ovdje. Da. Da li prvi put gledate film? Da. Da. Mi volimo iznenađenja i Milice. Tako da ćemo zajedno sa publikom večeras da gledamo i ja da budem iskrena, jako sam iznenađena. Uzbuđena. Jedva čekam, uzbuđena, sam rekla, iznenađena. Dobro, nije teško sporiti se pred ovakvom muškarca. Ali jedva čekam da čujemo se zajedno utiske posle projekcije. Jel ovaj film dokaz da su žene ponovo uspale da budu jako bol, da budu znači? Nisu još, ali se svi nadamo, evo ja prvi kao vata muškarac, pošto danas se ne možeš sa sigurnošću da tvrdiš da si muškarac ili žena,
Ja se nadam da će ovo da bude tek prvi od velikih naslova, a ovo je svakako veliki naslov koji će se baviti sudbinama nekih žena iz naše istorije koje su onako poprilično uticale na razvoj cijele istorije i tadašnjih situacija, što političkih, što socijalnih, što naučnih. Tako da je ovo odličan prvi korak i nadam se da će da se tako i nastavi. Siguran sam da će GFC produkcija da nastavi tim putem, a nadam se da će još neka produkcija da se pridruži. Najuzbudljivije delo filma bilo kada su čitali scenariju i gledali se to i da je to bilo najlepše u stvaranju. A meni je jako drago da su svi pozitivno odreagovali na scenariju, zato što je uloženo jako puno rada i jako puno truda, pomogućno istraživanje nekoliko ruku scenarija. I meni je jako drago što svako koga čita u stvari imao pozitivnu reakciju na scenariju, svi pozitivno rada na njega. Kako mislite će publika da reaguje na ovakvu priču i na ovakvu priču o jednu scenu? Pa ja sam iskreno nadam da će im se svideti, jer tu ima dosta originalnih elemenata, glavno ženskih znakinja, period taj istorije koje tretira na malo drugačiji način i nadamo se dobrim utiscima. Jel ima treme? Možda nikad nije lako obrđivati nešto što se već dogodilo? Pa treme uvijek ima, ali nadamo se da smo uradili dobar posao i da će se vera dopasti publici jer se nama jako dopada. Kako se ovo radi? Kada se dođe za crveni tepih sa ćerom? Jeste, zaista. Pogotovo što ona učestvovala u ovom projektu i jedno tako puno sam ponosa i... Kako ćemo sarađivati onda sa njom? Nismo znali da je ona... Dobro, nije, ali ima veliku želju i ja u tome podržavam, naravno. Kako mislite da će publika da reaguje na ovakav film gde napokon imamo tu ženu hrabru, jaku, u ovakvom položaju, negde, pogotovo s tim istorijskim činjenicama? Jeste, to je, ja mislim, najvažnije, najbitnije pitanje i najlepše pitanje koje sam ja kao muškarac i muški lik u filmu dobio. Mislim da je jedan veliki iskorak. I Jovana uradila jednu fantastičnu stvar što je iznela ovu ulogu tih 70 snimajućih dana gdje smo mi bili u stvari kao jedna funkcija, jedan kontekst, jedan narativ, fantastičan. Jel treba da imamo vere u veru? Kako ne, ja mislim da u Srbiji, u našoj istoriji, imamo dovoljno neverovatnih ženskih likova, žena. Mislim da je ovo samo jedan početak, nadam se da jeste. Ja sam li položila kurs, Herr Kraus? Dozvolite da vam predstavim moju saradnicu, Fraulein Vera Pešić. Drago mi je. Ova žena je opasan agent Reichardt. Ne možemo da pustimo nacističke špijunčine da nam tek tako vršili po našoj državi. Zato te još jednom pitam. Kako si upoznala Karla Krausa? Imaš još dosta toga da naučiš, šac. Počelo je. Poljska će pasti. Ja bar mislim da sam na pravoj strani. E, pa ja mislim da niko ne zna koja je prava strana. Obaveštajac koji radi za jednu stranu obično pogine. Onaj koji radi za više ima neku šansu da preživi. Moram priznati da se divim vašem stilu, gospođice. Pešić. Vera Pešić. Jesi li i dalje u kontaktu s Englezima? Idem kod Vojvode Pećanca. Očekujem. To je ta žena Vojvoda. Oj, stani! Imamo li dogovor? Opasna si ti, žena. Vera. U nastavku slede vesti koje su obeležile dan za nama i koje su bile najkomentarisanije. Kourtney Kardashian otkriva zašto se liže sa Travisom. Naime, u pitanju je njihovo ljubljenje jezicima, koje su na društvenim mrežama kasnije svi komentarisali. Samo nekoliko minuta pre nego što su trebali da krenu na događaj, njih dvoje su se dodirnuli jezicima. Nisam htjela da mu ruž bude po celoj faci, a nisam htjela ni da upropastim ruž, a nisam htjela ni da se ne ljubimo. Pa smo se poljubili jezikom, zato se tako ljubimo, otkrila je Kourtney. Otkrili pol bebe. Pevačica Marija Mikić i njen partner Jovan nedavno su otkrili da će njihova porodica postati brojnija za još jednog člana. Posle ćerke Đurđe, koju su dobili pre samo 3 meseca, par je saznao da će dobiti još jedno dete,
a sad su sa pratiocima podelili i kog je pola beba. Naime, Jovanov sin iz prethodnog braka je probušio veliki crni balon iz koga su izleteli plavi balon, što će reći da će mala Đurđa dobiti brata, a ponosni mama i tata sina. Čestitam! Htela sam od svega dići ruke. Australijska glumica Margot Robbie gotovo je prestala glumiti nakon svoje prve velike uloge u Vuku sa Wall Streeta. Nešto se dogodilo u tim ranim fazama i sve bilo prilično grozno. Sećam se da sam rekla svojoj mami da mislim da ne želim ovo raditi, a ona me samo pogledala potpuno ravnodušno i rekla: "Draga, mislim da je prekasno za to." U tom trenutku sam shvatila da mogu ići samo napred. Način na koji pokušavam ljudima da objasnim da ovaj posao i ovaj svet, da su usponi stvarno visoki, a padovi stvarno jako niski. I pretpostavljam da ako imate sreće, sve je izbalansirano na sredini. Rekla je glumica. I stigli smo do kraja današnje emisije. Ali mi se vidimo već sutra u isto vreme, na isto mesto kada vas očekuje naš nedeljni Best Of. Vi do tada obavezno slušajte Red Radio i čitajte Red Portal. Vidimo se!